Kao vlogić ide Sadić, bili smo... Nećemo kažem da smo bili, šta vas briga koja sam bila, ali u prolazu je bio grad Vršac i rešili smo da se vratimo, pijemo kafu, da vidimo šta to ovde ima. Ima lepa arhitektura, ako niste znali, koja je ostala u Vojvodinu. Ali rešila sam da to lično i personalno ispitam, vidim neke zgrade koje me zanimaju, da se malo prošetamo, nedelja je, pusto je. Isto kao sam u Gradelicu, tako se osjećam, samo što je malo veće, imaju neki trg ovde, park, ne znam šta je. I ajmo da vidimo šta to ima u Vršac u nedelju popodne. Jedna sa Mr. Vinkom, vršačkim bojemom, u prevodu pijaničkom. Da se ne lažemo, bojem jednako pijanička. Gde si pijanička stara? Ajde pijemo kafu. Mislim, rakiju, ajde. I dosta bi ovaj čudo. Crkvabe, ljudi. Isto ko naše, sve isto, tako je malecka, slatka, sćućurena. Ja bih tu crkvu videla nisam, to je Svišlju, ovo je čudo jedno. Pa videla si hram. Koji hram? Pa Svetog Save. A, jeste, videla sam i ovaj u Bugarsku. Što je kao najveći... Bravo, bravo. Što je kao najveći... Kada je vešće, na Balkanu ili vešće u Bugarsku najveći? Pa nije najveći, nego može najviše ljudi da premije. Da. Kakva pametnica si ti, gledao sam ovog Svetog Savu u Beograd, ali ovo više ostavlja utisak, ovo je inače Gerhard, gospodine.
Ljudi moji, vetar nije stao. Kada smo u neku ravnicu. Bogati, ali razbio nas je. Šuplja glava, sve prolazi kroz šuplju glavu. Gradić je mali i poprilično pust, mogu da priznam. Ko gradelica? Asocijamo na gradelicu. Nedelje je... Ko je? Koliko ima ljudi u gradelicu? Pa više. Da, u gradelicu više ima ljudi nego ovde, a mi čak nismo ni opština, kamoli grad. Tako da ne znam šta je ovo, ne znam gde su ovi ljudi u nedelju popodne. Spremaju se za ponedeljak. Neko radi sigurno, 100%. To što mi ne radimo ne znači da niko ne radi. Ko ne radi, ko ne radi. Da. Vetar, vetar. Videli ste Vladičanski dvor, prelepo izgleda, ima baš zanimljiv krov, zeleno, boja prirode, nema kola, nema zgavlja nešto u Evršac. Čovjek je upravo zatvorio kapiju, u pravo vreme smo došli da uđemo da vidimo, nema, imamo si tajming bre. Generalno je lepo, mogli bi kažem, ima lepe pasadice, nemaju neku pešačku zonu, to mi se ne sviđa uopšte. Ima ona ovde, baš nikako. A, nešto je šugalo, ne sviđa mi se nešto. Sve u svemu slatko, ali sad nešto čudno. Čudno, ali slatko. Došlo vreme kući da se krene, to jest za BG, a kući bilo brzo, ubrzo, najbrže. Svime moji iščekuju željno. Svime moji iščekuju željno. Videli ste Vršac, vrati se vrlo. Videli ste Vršac, slatko, malo mesto, ne mogu da kažem da je grad, mislim jeste grad, ne odaje li se grada, liči mi neko mesto, Bogu iza nogu, Bogu iza leđa, sad su se nešto razmrdali ljudi, sve u svemu nije loše da se vidi, znači ja sam uvijek za to da vidite sami pa procenite da vam se sviđa, da vam se ne sviđa, meni nije nešto iskreno, onako, slatko, malo, rekao sam slatko na 1000 puta, ali to je bukvalno asocijacija na ovaj grad, malo sećam onih gradovi iz američkih filmovi, kude samo što se nisu iselili svi iz njega. Sad su se razbrdali ljudi na pridveč, izgleda su džmali, da sad jednu dremku su udarili nedeljnu. I ajmo kući, Ivane, gladna sam, ima neka čorbica da kusnemo malo domaća, treba mi posle celodnevnog napornog radnog dana, jako je neki.